Ništa, ja se tu malo vrtim, ali očito su... Gasim centralu. Gasim centralu. Kad neko priča, ne kažete gasim centralu i ne prekidate ga dok priča. I koga briga što vi gasite centralu? Molim? Momci tak, može... Takvi teletabici ne mogu da verujem. Momci poslaću lokal kogod je u mogućnosti gdje dođe, pošto ima više naoruženih lica. Vidim, vidim. Dođite svi na gola, pa više plavih lica, pucaju na nas. Momci, dolazite. Imaju heavy sniper. Deset, 421 za sam. Samo pucaj. U pitanju su vam 10 lica. Ja sam oprošao, nije mi skinuli paciju. 24 također. Pazite, momci, nemoj tiži direkt u njih. Milane, što smo tu izaći? Stižete vi? Heavy sniper imaju. Momci, ne možemo ništa iz daljine sa assaultom, džabe trošite metke. A jedan je skinuo pancir i drugome također. Kakva je situacija na globalu? Jako zajedan. Ne znam da se ispraviti. Jako je puno lica, na to sve što ima lica, jako su oprosti iz razloga, imaju SMG-eve, tačnije gunove. Ma, uleći mi jajima da im poleći. 24, došli smo ja i kolega. Ja sam na krovu. Ja sam na vrhu zgrade. Idemo gore. Možete u lokaciju gdje da dođemo za podršku još. Glavna banka. 10-4. Mnogo naših palo, dižite ih sada. Jesu popadali šta kao svi? Nisu, ima... Ima dosta palih, dižite što pre.